Slađana Mladenović iz Babušnice. Slađana, vi ste član udruženja Pirgos Art i evo večeras izlažete na godišnjoj izložbi. Kako je vaše iskustvo sa ovim udruženjem? Pa ja dugo godina već izlažem jednom godišnje i imamo još jednu uspomarku u izložbu. Ja sam udruženjem i aktivnostima. Od kad se vi bavite umetnošću? Učesnici ste kolonija likovnih? Da, izlagala sam i tako da moje slike ima ih za nema. Znači da mnogo u kolonijama i u član sam udruženja Grina iz Babušnice. Recite mi, koliko radova od prilike procenjujete da imate do sada? Ne znam, nisam brojala, ali imam mnogo radova. Radili ste kao vaspitač u predškolskoj ustanovi. Koliko vas je rad sa decom, da kažemo, inspirisao za umetnost? Veoma, veoma. Nadam se da sam prenela deci svoje iskustvo, moj rad, znači da sam prenela njihovu inspiraciju i želju za slikarstvo.